Petak. Pozdravljam, braćo, vas, ruka ruci evo nas. Nek Hristovo sveto drvo podari nam zdravlja prvo. Boži stiže praznik ljubavi, Bog se kao čovek rodi da nas izbavi. Opet se negde jedno zrno dobrote stvara u nama i polako ide snaga da služimo ljubavlju svojom, Gospodu, bližnjem, rodu svom, jeziku svom. Mi smo tobom svi ponosni, Marijo slavna. Dok se krstim, Boga molim da mi čuva sve što volim. Nek radošću dom zablista za rođenje Boga Hrista. Petak u 9 uveče, RTV1.